vraćamo ovde, a? Da. Ne idemo na... Ne idemo. Joj, ja nešto... Živim preko bubrega u loju. Odmah. Nema boljeg života od ovoga. Ja sam Kovan Jagin, 63. ili 966. godine, u Kosovskoj Kamenici. Pa eto ovako, kad prodamo nešto, pa sa papirima. Drugo što ti kažem, ne znam. Sad ovde, momentalno ovde u Bobljaku spavam, tu ispod mosta. Dođi vidi, ajde. Ovo je stanovni život, za sada. Šta je ovo? To mi je šator. Evo, gospodine, evo dinara komar. To mi je šator, tu da spavam. Tu spavati? Ovo je ubili su Vikera. Čuje, sendi, familiju, majku, jebem. Bobi! E, ima fotografa, e, majku, jebem, opičku. E, familiji da ga jebem, da mu jebem majku ko je, to je gadam, da ne da Bog mu djecu izgorilo mu kuću, familiji. Bog. E, Bog da mu tuši izvadi, bre, koji je ubio, da mu jebem sve najmilije na minus što ima svijetu. Imam fotografiju. To je vaš pac? A. Kako se zvao? Bubi. Vučinjak. Šta mu se desilo? Ubili se. Ko? Ne znam, nisam vidio. Zbog čega bi ga neko ubio? Pa zato neko ko mrzi Kelvi, to je to. Jebem ti život. Ne mogu te pričati, ali... Tamo znaju svešno neke malo ovdje. Moramo smo tamo. Ili kontinjere. Bubi se zove, Bubi. Imamo, nema još godinu dana. E, majku bi jebam. Pa, ubili su mi kjera, Bubi. Pa ti bo? Ubili su mi Bubu. A? Ubili su mi Bubu. Tu familiju da ti jebem. Ne znam, nisam gdje vidio.
imam šta imam, imam, imam cipele, imam neki... Evo ovde radio nešto, imam ovde sati, imam štekovi, imam ove lutke i kasete od kastofona i tako dalje. Tako kamer. Rašiti Stojanka. Skupljam ove kartone, bedno se živi, moramo da radimo. Ustajem svaku jutru u 5 sati, imam 4 dece, moram njih da ranim, oni tražu da jedu, nema ima, za njih mora da se snađemo. Ja sam Jeti. Na muž gaši. Kako? Na muž. Sam Bere Jarsu. Znači, mora se rad. Sedimo, ne može. Ako hoćeš danas da jedeš, moraš. Da. Sve danas mora. Ustajemo 7-8 sati, radimo do 9:30. Ragi. Indira. 16. A ti? I ona isto 16. Direju se, šta da im kradimo? Cuju, kravu. Ne možemo ništa da imamo. Jebem ti mamu, kažem. Kažem, hvala, brate, znam kad ih ima više. A kad ima jedno, dvoje, vam kažem, što mi čuješ, mam, kad sam, nisam te ni dirao, ništa. A, to je isto kažem. Ali ima neko dobri, ima neko ih loši. Pa znam. Možda sad, hvala Bogu, opet, nikome nije ni dirao, ne do Bog da me dirao, nikog ne diram i nikome ne dirao. A, kad bi me dirao, moraš da mu čutim. A i sad i te pare su slabi sad. Nedelju dan ima da jedeš i gotovo odi. Ko je nervozan, kaže ne, ali šta ćeš, mora i mi malo njih da častimo, oni nas, mi njih. I tako ti to. Ali evo ti dugo prošli put. A? Da brišem makar zadnju. Idem ja bulevarom, Slavija mi je najviše. I onda opet se vratim bulevarom, pa onda idem dole prema... Kako se zove, ovamo dole ova ulica, ne znam kako se zove. Kad tu tako mi mokrimo, znaš,
Onda ako oni nam daju po 2,20, 2,30. Kako mokrite? Pa sa vodom. A polivate? Aha. I onda su teži? Pa kako da ne. Primer, brišemo stakla, neki psuju, neki su dobri. Tako ti to. Može? Ajde, daj, car, ajde. Zadnja peri. Ajde, care, care, studi. Hvala, care. Ustavi. 20. Hvala. Može 20 dinara. A ne. A, bravo. Stranac. Dobar dečko dao 40 dinara. Bravo. Bravo, 2 dinara. Ne. Evo. Dinarici. Hvala, care. Bravo. Ali treba vama muža da ma pare, ne vi muža. A kako? Drugo vreme došlo. Hvala. Drug mi je, gleda mi se slika. Kako je stanje u beogradskim kontejnerima? Šta bacaju ljudi? Svašta. Svašta, svašta. Nema šta nema, ali retko se nađe, mislimo, od ovih dranguli ovako. Ja sam dobio 5 maraka najviše. Ti? Ja isto. Zavisi ako stranac, onda po 5 maraka, a ovako pola, zavisi ko ima neko, daje više, ko neće, daje po malo. Koliko si ti najviše dobio? Pa ja isto 5 maraka. Isto. Aha. Idi, vi ste? Jeste. Koliko zaradite od kartona? 20 par. Kako da živim? 80, dve žene. Koliko imate? 10. Čega? Žena. Dve žena, 80. Imate... Ovaj živim, ovaj kolica. Ajma da si ja sam.
jeste ono nervozni, kažu bežu, ali nema ništa problema. Ne ulazim na silom, ništa pitam i ako hoće, ako neće, produžim dalje. Šta ćeš? Jesi ti imao neke neprijatne situacije? Ne. Ne? Ne, nikad. Kaže ne, bežemo dalje i ništa. Pa ja idem kod čovjeka, kažem, mole care, nešto sviće, kaže, pa izađu odmah kola, čuje, na, šta. 33. Pa da ti kažem da nisam zadovoljna, jer radi se puno i kako da bude zadovoljna? Ne sedim da pijem kafu, da uživam u fotelju, pa onda da budeš zadovoljna. Ovako kako da bude zadovoljna? Telo, živo se mučiš. Nije ovo jedan godina, dva, nego već radim ovo 7-8 godina. Tako. Život je jedna velika kanalizacija, da bi preživao u ovakvom okruženju treba da budeš jedno veliko govno. Ja se zovem Ekrem, prezime mi Arifovski. Ovde sam sa Dorčela lično. Rođen sam dole u Skenderbegovu. Mi smo ovde da obavimo ovaj posao, mi smo i navikli da radimo ovaj posao i volimo ovaj posao. Ja radim već nekih 24-25 godina ovde na i navikao sam oko toga. Da ne bude prljav. Jeste se da najpotrebno. Ali slabi su plate. Koliko sam plati? Pa šta ja radim sve subote nije za 3000 nešto. To nije 100 maraka. Ja ne mogu struju da platim, došlo bi 2000 struju samo da platim. Pa ja ne mogu da platim, to nemam što da jede. A u drugim zemljama to se mogu više plaćati. Pa oni ispod 3000-4000 nisu sigurni. Marak. Veze, ja sam Rom,
ali se osjećam kao Srbin zato što mi je ime tako srpsko i prezime mi je srpsko i deda mi je bio tamo gde je bio, ja sam bio tamo gde je bilo sad u ovom zadnjem sukobu. Da. Ja sam brat Srbin. Možeš ti da startuješ belu ribu? Belu ribu? Da. Mislim, pretpostavljam da možeš, ali... Mogu da startujem zato što volim jednu vrstu muzike koju bele cure i beli momci vole, znaš. Zna se već, rekao sam ti malo pre da volim tu crnočku afrokulturu i tako to. Ali, brate, kako će ona mene, na primjer, ono, ja nju statujem jedna drugu, kad ja večeras nađem se s njom, razumeš, popijemo par pića, jedno drugo, treće, da li tu bude seks ili ne bude, nema veze. I ona mene sutra da vam, brate, vidi, evo, gdje sam, šta sam i... Nema ništa toga, razumeš? Šelne, treba, pribor za rad, nemamo proizvode da opremimo ruke, idemo kaljavi, prljavi, nemamo kasete, kradu nam čizme. Imali smo 10 cisterne, sada verujte mi imamo samo jednu cisternu i to kad izađe, kad ne izađe. I veruj mi, dok su bili cisterne onih 10, ovde je Blistograd. Nauči se da postavljaš na to što ti treba. Malo je glupo, znaš, ono, malo je glupo, neprijatno, mada smo navikli. Znaš, ono, ipak je pojava za ljude kad nas vide ovako. Smešno. A jučer je bilo tri puta ovako. To nema ko da je gleda. To niti iz države neko ima ko da prihvati to. Razume, to bi trebalo neko da prihvati. To je grvotno da je diskante baš. Primer, kad je lepo vreme, nemoj da se pere od ovih kafana. Razume, tu se skuplja njih 330, sve pištoljero si to. I više dalje ne može da perime, ali ne radu hidranti dobro. Znači, ovo treba inspekcija da stane nekome na put. A to je svakodnevno ovako. Ja ne znam odakle toliko džubreća. Ne mogu da budem pametan. Sakriva se, razumeš, da, a ne da se skloni da bi opro. Sve korpe u gradu prođe. Evo, on sa ovom kolicom ide od korpe do korpe. A para nema. A para nema. Treba da otera od tu. Da ne smeta, to koga? Smeta... Koga? Da otera, koga? A ovo je taksiste. E, tako. Da otera te taksiste od tu. Ima tu mesto, nije. To su neispravni hidranti, viš. To malo sad da pustim malo jače, ovo izbija vode, evo, gled. Evo, to je sve neispravno, evo, oči i ključ iskoči, gled. Evo, sam ključ izlazi. Šta mislite o programu na televiziji? Šta mislimo? Zadovoljni program na televiziji? Kad ga gledamo? Ovo se teretske. Nije naše.
Građani su nas gađali saksijama, flašama, kesama sa vodom. Nož, to je prijavljeno miliciji. Milicija ga uzela i sad im opet se taj čovjek kreće tu do ulici. Gde se to sjeti? U ruku, pokušao da me iseče na vrat, ali sam se ja odbranio. To su pojedinci samo što to rade. Jer pravi građanin ovog Beograda, ovog Dorćola da kaže ovde ja radim, neće sigurno da te proziva na taj način. Svi to ono misli, ja je veži, je cigan, veži, gde će od njega da bude radnik, to su živi neradnici, to su prevaranti, to su ovo, to su ovo. Ima nas različitih, razumeš? Možda ja hoću da budem nešto. Hoću da živim normalno život, hoću ovo, hoću ono. Svako od nas voli da ima porodicu. Chaps.